Krenuli smo rano ujutro, već u 4 sata i 15 minuta sam ustao. Još danas ujutro sam pravio servis na motoru jer juče uveče tako kasno sam stigao da nisam imao vremena ni snage. Bio sam jako gladan i samo sam napravio šator. Plus je bilo jako hladno, duvao je vetar. Ujutro sam danas rano ustao, promijenio sam sve na motoru što treba, filtere, ulje, filter vazduha, slomio sam jednu ručku, nosač, štitnik za ruke, to sam namestio, falili su neki šarafi, to sam nabavio, tako da sam motor totalno sredio za danas u specijalu. Inače, osjećam sam se dobro, međutim, jako je hladno danas. Ja ne znam, ujutro smo išli oko 3-4 stepena je bilo ukupno. Dobro sam se obukao, ali ipak preko rukavica je ipak bilo hladno. Prva specijala je bila 135 km. To je uglavnom bi bilo kamenito, dosta brzo, ali trebalo jako da se pazi jer na kamenu samo jednom grešiš. Iako ti ostaneš čitav, onda ćeš na motoru nešto da slomiš. To je momentalno za moj pojam sad neodrživo zato što nema mehaničara, totalno sam moram sve da rešavam.